Danas smo vas pitali kako komentarišete odluku novog selektora da se prosek slobodnih bacanja poveća za 2-3 puta. Pa dobro, to bi moglo. Moglo bi malo više da se šutiraju te trojke. I treba samo, ne znam ko će da mu pogađa toliko dobro. Nekad smo bili poznati po trojkama, sad više to, evo pogledajte naše klubove, Partizan i Zvezda. Retko ko se odlučio da šutira trojku. Tako su nas i dobijali ovi drugi timovi. Pa ne znam stvar šta da vam kažem. Pa za 3 poena. Pa je odlična ideja. Ja mislim da se slažem, zašto da ne? Naravno, podržavamo i to. Mislim da je on jedan veliki igrač bio i da će znati da prenese na mlade igrače to svoje iskustvo veliko koje ima i mislim da može da napravi neki rezultat.